Petoplasirani superfinalista Stanislav Krofak samo dan nakon superfinalne žurke u Eliti došao u Šimenovce sa Majom Marinković kako bi snimio emisiju Amidži Show. Tom prilikom Stanislav Krofak je dao intervju ekipi portal Pinkeres u kom je istakao da odmah sutredan nakon tog snimanja u 9 ujutru ide kod zubara, je upravo u Zagreb, svoj rodni grad. Sutra u 9 imam pregled i posle idem u Zagreb, rekao je Stanislav tada u izjavi za Pinkeres. No međutim, oštrom oku našeg paparaca nije uspeo da promakne ni ovog puta. Naime, njega smo uhvatili kako parkira auto na Dedinju, što možete vidjeti u nastavku. Kada se parkirao, on je otišao u nepoznatom smeru ka banjici i nije bio sam u kolima, a zbog jakog sunca i zatamljenih stakala na autu nismo mogli da vidimo da li s njim bio muškarac ili neka lepa devojka. Posjećamo tokom emisije Narod pita, voditeljka Ana Radulović ugostila je Maju Marinković koja je ove noći tu da sluša sva pitanja i odgovore vernih gledalaca i čitalaca TV Pinka, ali i da sluša kritike kao i savete. Putem telefonskog poziva uključio se Vlada iz Beograda koji je za Maju imao bezbroj pitanja o njenom odnosu sa Stanislavom Krofakom. Mislim da je Maja mnogo iskrenija od Stanislava, siguran sam da je sa njom bio zbog neke priče. Maja je dobar čovjek i puna harizme. Stanislav je to uspeo da iskoristi. Majo, da li misliš da Stanislav voli? Upitao je Vlada. Ja jesam iskrena, ali to me puno košta u životu. Voleti je teška reč. Ja mogu da kažem da volim mamu, tatu i Lea, rekla je Maja. Vidim da si ti daješ u tom odnosu više, rekao je Vlada. Moja greška je što sam iznela neke stvari javno. Voleti je teška reč, ali postoji mogućnost da se naš odnos nastavi tamo gde smo stali. On je imao mogućnost da bude sa dobrim devojkama, ali nije želeo. Sve bi one htele kao ja, ali ne može to ja i moje i ja ga ne dam, rekla je Maja. Ja se bojim da je on ne iskoristi jer vidim da je baš zagrejana, rekla je Vlado. Nikad ne bih dozvolila da me neko pravi budalom, ja sam sebe izgradila, ali ako neko smatra da može da nađe nešto bolje, nek proba. Ja ga ne smatram nekim klincem nezrelim, rekla je Maja. Maja, obzirom da je pantera, da li ti ideš uz njega, upitala je Ana. Pa jako smo lep par, vizuelno, stvarno, kada smo se pojavili na žurci, jako smo bili lepi, rekla je Maja.